U okviru Erasmus Plus projekta tročlani tim osnovne škole Heroj Ivan Muker početkom juna meseca posjetio je partnersku školu u Turskoj radi realizacije prve mobilnosti iza boja. Ovaj tim činili su Slađana Mandić, Elizabete Milošević i Marijana Nikodijević. Gošći jutarnjeg programa Slađana Mandić, pedagog, i Marijana Nikodijević, profesorka engleskog jezika, koje su i bile u Turskoj. Dobro jutro, dobrodošle. Dobro jutro, molim vas. Evo, čini mi se pre izvesnog vremena u ovom studiju govorili smo o početku realizacije vašeg Erasmus Plus projekta, pa evo, gosti su bili kod vas, vi ste sada krenuli u Tursku, dakle to je ta prva, neke prve mobilnosti su započete, ali da bi se realizovao taj put mora da se nešto uradi i u samoj školi. Da. Putu je prethodila velika organizacija, jer mi tamo putujemo da bismo prezentovali kako smo ciljeve projekta realizovali u okviru svojih škola. Znači, morali su da se organizuju časovi u našoj školi, da se primeni sve što smo planirali na prethodnom sastanku. Tako da smo uz saradnju kolega iz naše škole održali niz časova. To su takozvani ogledni časovi gde smo mi primenjivali tu metodu umetnosti, uvođenja umetnosti u škole, odnosno kroz slikarska dela, umetnička dela, mi smo pokušavali da kroz njih na svim časovima ostvarimo ciljeve u okviru tog predmeta. Znači, tako da je bilo, mi smo imali predmet engleski jezik, imali smo srpski jezik, biologiju i u odeljenju, specijalnom odeljenju za učenike sa posebnim potrebama smo također imali jedan čas, za sada četiri, planiramo još uvek da radimo te časove. I šta je poenta? Poenta čitavog projekta je znači da se ono što je cilj samog Erasmus projekta unese u škole, a mi samo idemo da izveštavamo o tome šta smo uradili u našim školama. Da, ja bih dodala da, znači, toliko su deca bila zadovoljna i oduševljena ovakvim načinom rada, a i učiteljice, one koje su, da kažemo, pristale da na početku nešto novo probaju u svom radu, tako da mislim da će ovo definitivno da zaživi u našoj školi, ne samo sada ovo što smo radili, nego da će i u budućnosti da se nastavi i dalje da se radi. Mi planiramo da te planove lekcija koje smo sakupili sa partnerskim zemljama isto pretvorimo jednu brošuru koja će biti jedan primer dobre prakse kako bi naše kolege u našoj školi ili drugim školama mogli takođe da primenjuju to u svom radu. Vi ste bili u Turskoj, u kom mestu i koji su, eto da podsjetimo, koji su vaše škole partneri, iz kojih država? Mi smo bili u Ankari, da, ostale partnerske škole su iz Rumunije i Italije, sad trenutno kažem smo bili u Turskoj, u Ankari, to je naša prva mobilnost, bili smo u školi koja je od 1. do 4. razreda, tamo smo učestvovali u svim njihovim aktivnostima, časovima, radu, naučili smo svašta nešto novo, mi smo pokušali njima da predstavimo kako je to kod nas i pored velike slične u radu, ophođenju sa decom i primenjivanjem nekih metoda, ipak je postojalo i dosta razlika, odnosno dosta novog smo mogli da naučimo i da to sada primenimo u našoj školi. Dobro, da li je bilo možda nekih radionica pripremnih? Da. Kod nas ili tamo, mislite? Tamo? Tamo, da, imali smo razne aktivnosti, Turci su stvarno sjajni domaćini, oni su se trudili da nam priušte jedno zadovoljstvo boravka, što se tiče svega. Znači, deca su divna, deca su nas prihvatila kao da nas znaju 100 godina, kad smo naišli, oni su krenuli da nas grle. Znači, to je takvo gostoprimstvo, nevjerovatno. Jako puno vole Evropljane, oni dosta cene sve što dolazi iz Evrope, Turci kao nacija. I onda poseban prijem je bio zaista od samog starta, trude se da budu dobri domaćini. A što se tiče aktivnosti, mi smo bili u poseti časovima, imali smo aktivnosti čitava 3 dana po ceo dan, znači što se tiče samog posla i organizacije tih aktivnosti, prezentovali smo svoj rad koji smo radili ovde. I imali smo posetu jedne čuvene turske slikarke, oni su to organizovali, čuvene turske slikarke koja nam je pokazala novu metodu, ne novu, nego to je prastara metoda, ali za nas je nova potpuno, slikanje u vodi.
neverovatno nešto, znači u vodi, i onda su one nama to pokazali, onda je terala sve nas da mi to sami odradimo, tako da je svaka od nas dobila po jednu sliku, odnosno svoj rad je ponela kući, to je bio poklon za nas. I tako da smo sve što se tiče umetnosti, mi smo tamo doživjeli, u tom smislu da je čitav projekat bio na to usmeren, čitava aktivnost. Inače ta metoda slikanja, odnosno taj način slikanja se sada preporučuje u novije vreme kao terapija, kao psihoterapija, zato što dosta smiruje čoveka, i uz to ide muzika, ide polako se, jer je u pitanju voda, boje koje su prirodne, i polako se to sve spaje u neke oblike, tako da jako lepo utiče na dušu i na psihu čoveka. Ono što moram da vas pitam, to su 4 različite države, Italija, Rumunija, Turska i Srbija. Svaka država ima svoju kulturu, svoju tradiciju, svoju umetnost. Ima li nešto po čemu smo, ima nešto što je zajedničko? Zajedničko je ljubav prema umetnosti, prema deci, i taj neki pozitivan osjećaj jedni prema drugima. Znači, nemamo neke, da kažemo, predrasude ili nešto, nego smo stvarno otvoreni jedni prema drugima, i to se stvarno osjeća. Tako da taj problem u komunikaciji, na primjer, pošto smo koristili više jezika, u tim trenucima se prevazilazi. Jer svi imamo najbolju nameru. Znači, definitivno je najvažnije imati dobru nameru, i onda sve ide kako treba. Verujem da ste i saznali nešto novo i od domaćina, ali i drugih partnerskih škola. Evo, verujem da ste prepuni utisaka lepih i došli u školu i preneli vašim kolegama, svim učesnicima na projektu Erasmus+, vezan za umetnost. Ide školska godina, se polako, tačnije drugo polugodište se privodi kraju. Što se Erasmusa tiče, nastavljate, ali kada? Sada ćemo još da uradimo par časova, pošto su se kolege zainteresovale, tako da ćemo da odradimo i to, a onda nastavljamo u drugom polugodištu, kada ćemo, sad smo radili slike, znači poznate naše slikare i slike, a dalje radimo skulpture. Tako da ćemo da vidimo vajanje. Vajanje smo već negde i prošli neku malu obuku u Turskoj, tako da ćemo i to da unesemo nekako u naš rad, u našu školu. Da, kao uvod u sledeću aktivnost, oni su nas vodili u radnju u Grnčariju, gde smo mogli da probamo da vajamo. Slađa je bila ta srećnica koja je probala da vaja, da napravi nešto, neku skulpturu, tako da eto, to je bio, znači u svakoj aktivnosti postoji nešto što je u vezi sa sledećom aktivnošću. Gde putujete dalje? Putujemo u Italiju u novembru mesecu, posle toga u martu idemo u Rumuniju, i onda oni dolaze kod nas u maju mesecu, to je sam kraj projekta posle. I znači otprilike ta jedna godina školska, dve, koliko traje? Godinu i po dana. I završava se projekat, naravno nastavit ćete, pretpostavljam da ima sada interesovanje među kolegama da učestvuju u tim projektima. Pa da, mi smo već aplicirali za još jedan, sad čekamo rezultate i tako. Dobro, vi ste zadovoljni, sa vama je bila i koleginica Elizabeta Milošević, ona je danas bila sprečena da dođe svakako, ali verujem da i ona neke nove utiske je ponela iz Turske. Svi smo prepuni utisaka i trudit ćemo se da ostalim kolegama približimo. Mi zaista nismo stigli, jer sad je u školama potpuni haos što se tiče svega, ocenjivanja, završetka školske godine, tu su osmaci bili. Međutim, sada ulazimo u neki mirniji period, tako da ćemo imati prilike da i kolegama približimo sve što se tiče samog projekta detaljnije.